Ali vidiš, ovo je interesantno. Ja sam baš mislio ono da, da tebi dosta frajera ono, uleće. Čak sam ovaj... Mlađi, da. A mladi ti uleće. Oni su više hrabri. Ona, ili imaju ona kao oni su hrabri, za njih je zrela žena sveti grao. Ti si i pojam onda. I žene su u 40-ima seksualni ekvivalent dečkima u 20-ima. Mm. Kužiš, imamo tu staminu. Dobro. I onda fakat on super to funkcionira, ali meni to više nije privlačno jer moj sin ima 20. Kuži, onda mi je onako malo, sad bi bila, sad mi se sviđaju muškarci mojih godina. Ali mi je bilo, evo, prije par godina sam imala zadnji put ljubavnika od 19 godina mlađeg. Nemoj zezati. Yeah! Čekaj, sa godinu dana stariji nek tvoj sin, tad, ne? On je bio 6 godina stariji. Tad je bio 6 godina, da. 7. Da, ono. I kak je to funkcioniralo? Prekrasno. Predivno. Mislim, dobro si se osjećala, mislim, sa njim. Jako. On je bio stranac, dakle, živio je jako puno zemalja, sam. To je drugčije kada ti živiš sam i zreo si, ono, pričaš puno jezika, snalaziš se već u petoj zemlji za redom. Dakle, to je bilo jako lijepo i fakat me zbari. On je prvo mene odveo na večeru. I onda je tam bio tako sladak i zanimljiv, ja sam odmah, ok, imamo bukiranu sobu. Opa, znači ti si poduzela ono, taj korak. Pa da, naravno. Pa dobro, ajde, ono, kao starija si, ono, to je ono, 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 to prepustio tebi da odlučiš, da. Žene koje znaju kaj hoće.